Ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati PUBG Mobile. O, tri puta scope. Važi. Može, može, tri puta scope. O, neko već, o, neko nas već puta. Zašto prošli smetkove za...
Ajde bre. Preskoči si da perisam od skakanja. Četiri puta skup. To je to taj rad. Da me neko ne bije dok mi ješ na skup. Gdje na ti zemljan? Op, izašli smo slučajno. Koga li puci?
ljudi, pratite me, bit će još ovakvih klipova. Još će biti ovakvih klipova. Gdje će ovo budalo ovdje? A, da stanem ovdje da... Ajde, nemoj da gledam. Nijako nisko ću izgledati. Ja sam promašio ovo dolaznika. Što si na njega stavio scope i kod materina? Ja sam mislio to moj. Jeste moj ubio onaj. I ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem.